Pošto ćemo ljudima htio da danas ćemo igrati Roblox, Bloxburg i bežimo danas iz zatvora, ljudi. Ja ne znam kako ćemo mi pobegnuti iz zatvora, ali ćemo morati nekako pobegnuti. Ok. Znači znam jedino da nam treba neka kašika. A te kašike ja ne znam te. Nam da ovdje treba da se iskopa, ali ne znam te. No onda trebamo da koristiti ove kutije. I možda i ovdje. Možda je ovdje kašika. I šta je? Šta sam našao? Našao sam konopac. Šta će mi konopac, majko bože? Da znam šta će mi konopac. Treba mi kašika. Kašike nema. Nema kašike. Možda je u ovoj kutiji. Još jedan konopac. Pa šta je ovo za konopće? Ne znam gdje je. Treba da nađemo nekog policajca. Kad bi izašao, da mu kradem karticu. I sad, da li ima neki... Šta je ovo? Čekaj, da vidimo da li je neki policajac još. Pa je najgore, ali kako ja da dođem. Okej. Možda ovdje. Šta je ovdje? Dari. Tap. Šta je? Šta mi više iskače? Našao sam toalet papir da brišem dupe. Znači ja ne znam kako da pobegnem iz ovog data, ali moram nekako. Ne znam kako. Možda nekako pobegane. Ja, ljudi moji, ne znam kako. Da li ovdje u kanti možda ima? Kaži. Ništa nema. Pa da ga mater. Neko je zapad. Šta mu je? Ubio me jebom mater. Ovo je. Kako sad? Alo da robim sam. Nek se ovo ljudi moji ne otvori. Evo ga. Mora nekako pobegnu. Ti budalo. Vi. Beži bre. Nek jedu gore. Moram nekako pobegnem, moram nekog policajca da nađem. Znači došao je neki sad lik sad nas ubije. Idemo ljudi, bežimo. O ne znam kako. Nećemo gore. Ubije. Daj karticu.
izborite. Beži. Pa jebim. Beži. Beži. Bežimo ljudi. Bežimo. Beži, uzeli smo jednu pušku. Sad nam spavano B. Bežimo ljudi. Ok. Neće da me ubije. Koga jebe, pokvarilo se. Hoćemo nešto drugo. A, uzet ćemo to. Evo, bežimo ljudi. Fuck you, bitch. Begam ja odavde. Ok, ljudi, pobegli smo. Sada moramo da bukvalno da nekako opljačkat ćemo kasino. Ne, banku. Tako da ljudi moramo požurimo. Ne, kasino ćemo da opljačkamo. Ne znam, šta nam je bliže? What the fuck, šta se ovdje dogodilo? Banku ću. Evo, stigao sam. Stigao sam na žuraju. Aaaa! Beži! Moramo da pljačkamo banku. To je 150, 300. 450. Maksimalno je 300. Ne, nego 3000. Ja imam malo para. Ajde brže. Brže, još. Manis, još. Bežimo ljudi. Bežimo. Beži. Brže, otvaraj se, jebem ti ventil. Beži. Mislim da ćemo u ovoj epizodi kasino da pljačkamo ljudi. Bežimo. Idemo ljudi. Hajde brže. Spavano. Eto to. Beži bre. Ne znam da ćemo u ovoj epizodi kasino, ali 100% ćemo sljedeći ljudi. Idemo. Bežimo ljudi. Stigao sam. Trči brzo. U tajnu bazu. Nije baš kriminalnu bazu. Otvaraj. Brže. Dobro je. Ok, ljudi, nam se vidjela epizoda. Ako jeste ne zaboravite, lajkujte, subscribeujte se. Ali mi se vidimo ljudi u narednom epizodi. Veliki.